Najveća osnovna škola u Sremu, Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove, posle 4 decenije od osnivanja polako dobija noviji i lepši izgled. Sa početkom drugog polugodišta krenuli su radovi zamene stolarije u svim učionicama u obrazovnoj ustanovi koju trenutno pohađa više od 1200 đaka i koja ima 120 zaposlenih. Opština je obezbedila novac. 27 miliona dinara je uloženo u obnovu stolarije. Škola ima 36 učionica, rekao sam, u svim učionicama se to radi i prvenstveno zbog bezbednosti dece to smo uskladili tako što se gro radova radi preko vikenda, samo ono što smo primorni radimo u toku nastavnih dana, ali uz veoma veliku pažnju za bezbednost dece, ali ipak nam je to najvažnije. Novi prozori dobit će i adekvatne zavese, a zamenjena će biti i sva unutrašnja vrata. Inače, škola je dobro opremljena računarima i tabletima, pametnim tablama, projektorima, što je čini tehnički naprednijom. Tokom ove godine bit će još radova u Novopazovačkoj školi. Imamo obećanje iz opštine da ćemo dobiti sredstva da uradimo podove u kompletnoj školi i mislim kad to uradimo, onda škola dobit će potpuno izgled potpuno nove škole. S obzirom da škola od 1996. godine nosi ime najvećeg srpskog prosvetitelja Svetog Save, 27. januara sa početkom u 13 časova povodom školske slave u svečanoj sali biće održana Svetosavska akademija za učenike, roditelje i zaposlene.